I te godine, te 67. je prvo pala ideja nekom napad, pošto smo i pratili sve pevače, ovi pravili te gomile koncerta i dobro smo stajali sa notama i sa sve. Da mi pratimo pola festivala kao ovaj revijski orkestar subotički. Kao Elipsom u tom malom sastavu smo pratili i tu sve pevače i to je bilo strašno interesantno. Mislim, tu je, recimo, Miša Kovač, Batin brat koji je posle bio ambasador i novinar, on je tu pobedio na tom festivalu po odluci stručnog žirija. A po odluci žirija publike pobedio je ovaj Bosanac Kel Monteno i to mu je bila prva, ja mislim to mu je bio prvi festival na kome je bio. Znači, i mi smo ga pratili u obe verzije, smo ga pratili i mi i revijski i bez nas. I to je onako bilo stvarno lepo to uspjelo. Međutim, taj festival Subotice je bio fenomenalan, ne zbog festivala, to je bila najmanja stvar. Mi smo bili svi u Patriji i celu noć se družili tamo, sedeli, pa su nas vodili po raznim salašima, što u to vreme u Jugoslaviji nije postojalo uopšte. Salaš, neka stara violina radio do ujutru, pa smo išli tamo, pa pili neki kajsijevače 12 godina stare. Tako, mislim, jedno uživanje, stvarno jedno fantastično uživanje, mi opuštanje. Onda Palić, recimo, Palić je bio potpuno zatrovan. Da nisi smeo gureš prstić, će da ostaneš bez prsta. Toliko je to bilo strašno. Međutim, mi smo nas udovodili tu, mi smo se tu, tako šetali, šta? I lepa je anegdota sa nekim Mađarima koji se napili, stravično su se napili i jedan kaže, ja ću ako treba da skočim ovde u vodu za ne znam, recimo današnju sumu od 150 dinara ili 200 dinara. A mi kažemo, ja si lud, da ćeš da skočiš, da ćeš da umreš ovde. Ne, ja skočim i mi mu damo pare i on skočio, ne znam kako je preživeo. Ali to ne priča zbog ne znam čega, nego zbog atmosfere koja je bila. Jedno, totalno opušteni, mislim, ljudi opušteni, zloradio svako ko šta hoće, fenomenalno. I mi smo čak privatno dolazili, posle nas su zvali, mi smo dolazili kao gosti, mi smo svirali. I posle toga smo dolazili na festival, dogod su nas zvali, dogod to imalo smisla. Tad je još bila velika Jugoslavija, pa Slovenci, Hrvati, Dalmatinci, Makedonci, svi su sedimo i neverovatno se zezamo. Mislim, uživamo, pričamo viceve, nikom nije stalo da će bude prvi, drugi ili treći. Bitno je samo da se to što lepše provedemo i da bude stalo.